kvalitet života u jednom gradu se svakako ogleda i kroz hotelski smeštaj. I kao što je ovaj hotel, ova zgrada iza nas dugo vremena predstavlja ruglo grada, tako će u budućnosti već u nove godine predstavljati pravi ukras grada. I čuli ste da je investicija veoma ozbiljna, uključujući i kupovinu hotela, investicije od 3 miliona eura, i grad će se ponositi ovim zdanjem. Ja sam veoma zadovoljan onim što smo obišli. Sećamo se svi kako je hotel nekad izgledao i već imamo nacrte kako će hotel izgledati. Dakle, ovo će biti hotel sa 4 zvezdice, hotel koji će predstavljati za čitav region razvojnu šansu, jer će osim smeštaja, a danas možete da vidite u svim malim smeštajnim kapacitetima u Pirotu da praznih kreveta nema, dakle, osim smeštaja on će ponuditi i druge sadržaje, kao što su konferencijske sale, kao što je sala jedna lepa za proslave venčanja, kao što je spa centar sa fitness prostorom, dakle, jedan ozbiljan hotel i na taj način se nivo grada uzdiže značajno na višem nivou. Želim da čestitam ljudima koji su ovo radili, oni imaju firmu koja ima 40 zaposlenih, čije sedište u Pirotu, koji posluju daleko van Pirota, ali su ostali Pirotčanci u pravom smislu te reči. Gospodin Steve se vratio iz inostranstva i uložio kapital u naš grad. Dakle, to je dokaz da u našem gradu može da se posluje, da u naš grad veruju ljudi sa strane i ja sam siguran da će to grad i dokazati u narednom periodu. Dakle, ako govorimo o turizmu, nema priče o razvoju ako mi nemamo smeštene kapacitete. I mi smo već sada u saradnji sa menadžerima hotela, naša turistička organizacija, i ovaj smešteni kapacitet nije važan samo za grad, on je važan za čitavu Staru planinu, važan je za tranzit, važan je za koridor 10, važan je čak i za smeštene kapacitete na Jabučkom ravništu i za skijalište na Staroj planini. Dakle, ovakvi hoteli sigurno pokreću čitav jedan biznis u oblasti turizma, osim direktno zaposlenih, to je sigurno i mnogo indirektno zaposlenih, koliko sam ja razumeo od njih, oni će služiti ovde lokalna jela, lokalnu hranu, dakle neko će proizvoditi tu hranu, ljudi koji će proizvoditi tu hranu imat će ovde plasman i otkup, dakle kada krene ulaganje, ono se vrti u sve pozitivnim smerom.